I pozdrav svima i dobrodošli na kanal Obi Vision u jedan novi video. Kao što sam naslov kaže, kako da ne letite dronom. Znači, danas pričamo o toj temi bespilotnih letilica i tako dalje i tako dalje. Stigo je januar 2024. godina, prošao je, evo ga kreće februar. Samim tim nam donosi i neke nove regulative, neke nove propise. Pa prema tome, ajmo malo da pričamo šta je ono što vi kao pilot drona smete, a šta je ono što vi kao pilot drona ne smete da radite. Na našem tržištu sve više je zastupljen model, odnosno ne model, nego firma DJI ili G, kako ga neki zovu. Razni modeli su u pitanju, pa najbitnije ono što vas zanima, to su modeli ispod 250 grama, to jest 249 grama. Zašto? Zato što se na te letilice pravilnik ne odnosi, pravilnik o bespilotnim letilicama. E sad, znači, ako mislite da možete da letite sa letilicama od 240 grama, grdno se varate, u pravu ste, ali delimično. Znači, možete da letite sa tim letilicama, ali pod uslovom da ispoštujete neke uslove, a to je, znači, ne možete da letite u gusto naseljenim zonama, znači, ne možete da letite u blizini aerodroma ili vojnih nekih kasarni, objekata i tako dalje. Jer za sve to vam treba dozvola direktorata civilnog vazduhoplovstva. E sad, da biste dobili dozvolu, vi morate da polažete za pilota drona, tako da zaboravite, znači tu ne smete da letite, džabe što vam dron ima 249 grama, vi ako tražite dozvolu za centar za reon 4, urbano naseljeno sa prolaznicima mesto, znači to vam je spada u četvrti reon i tu, znači vi nemate šta da tražite ukoliko vam dron nije registrovan i ukoliko nemate potvrdu da ste položili kurs za pilota drona. Ukratko. Možete da letite u reonu 1 i u reonu 2. Šta je reon 1? Reon 1 je, znači, neizgrađeno i nenaseljeno mesto gde se osim vas kao pilota i vaše letilice ne nalazi niko i gde vaša najveća visina je 100 metara, a horizontalna udaljenost do drona u odnosu na vas kao pilota je maksimalno 500 metara. U tom slučaju smete da vozite dron od 249 grama bez ikakvih problema, odnosno da letite sa njim. Možete to isto da radite i u reonu 2, gde je delimično izgrađeno, ali nenaseljeno mesto, gde takođe osim vas nema ili možda ima vrlo malo ljudi, tu možete, uslovi su isti, 100 metara visina i 500 metara horizontalna udaljenost od pilota drona do drona. E sad, to vam važi kada letite. Ukoliko uključite kameru na dronu, onda automatski više nemate pravo to da radite, znači da snimate ne možete, možete da snimate jedino uz odobrenje Ministarstva narodne odbrane, a da biste to dobili, treba vam dozvola za let od Direktorata civilnog vazduhoplovstva, a da biste to dobili, treba da imate položeno za dron i da vam je dron registrovan i da je plaćena polisa od trećeg lica odgovornosti, znači u tim slučajevima možete da snimate kada pribavite urednu dozvolu za let, pa onda tražite dozvolu za snimanje. Cena dozvole za let
košta u direktoratu civilnog vazduhoplovstva 1000 dinara, gore dole 200 dinara, ali to je ta neka cena. Cena snimanja je negde oko 6000 dinara, dve takse se plaćaju, jedna je 5000, druga je nešto manje od 1000 dinara. Znači, sa te dve plaćene takse, znači to je oko 6000, i ovamo imate taksu za let, to vam je još oko 1000 dinara. Znači, oko 7000 dinara vas košta let gde imate pravo da snimate. U pojedinim mestima gdje budete tražili dozvole za let, tražit će vam da kada dobijete dozvolu za let, da taj let obavezno prijavite nadležnoj stanici policije, da bi oni znali, i to se radi obično 5 dana unapred pre leta, a izuzetno može i u roku od 24 sata, ukoliko uslovi su takvi da to baš to tako mora da bude, neka produkcija ili šta već, neka snimanja. Nećemo se opterećivati tim. Registracija drona. Svaki dron može da se registruje, i taj od 249 grama, a može da se registruje i dron od 150 kila. Znači, širok je raspon i težina letilica, ali je razvrstan u 4 kategorije. Znači, tako da imate u prvoj kategoriji, znači od 250 grama do 900 grama, to je prva kategorija dronova. Imate drugu kategoriju od 900 grama pa do 4 kilograma. Imate treću kategoriju od 4 kilograma do 25 kilograma i od 25 do 150. To su najveći dronovi i tako dalje i tako dalje. E sad, registracija drona. Znači, uz račun, carinu ili šta već imate, uplatite polisu od 75 eura i 2990 dinara takse, i to uplatite administrativnu neku taksu, nemam pojma. Imate sve na sajtu direktorata civilnog vazduhoplovstva. Tako da nemate šta da se brinete oko toga, to vam je sve tamo na sajtu, kao i testovi koje ćete imati na polaganju za vašu dozvolu za pilota drona. E sad, što se tiče dozvole za pilota drona, ona košta, mislim ne košta ona, nego je to taksa administrativna, i visina administrativne takse je 1040 dinara, tako da imate negde preko 150 pitanja koje treba da naučite. Na ispitu ćete imati 40, s tim što treba da odgovorite 75% tačno na ta pitanja, pa je to onda 30 pitanja. Ali vi ne znate koji su ti 30 pitanja od onih 150 ukupnih. Tako da, to je to. Nije teško, može da se nauči, može da se reši. Kada to rešite, registrujete dron i vi ste legalni. Da li ste fotograf, da li ste hobista, da li eto tako volite samo da letite bez snimanja i tako dalje i tako dalje. Vodite računa kada letite u blizini aerodroma, ne bi trebali od one referentne tačke aerodroma da letite bliže od 5 km, znači samo možete dalje. Za bliža letenja vam treba dozvola. Ne smete 500 metara od nekih objekata uopšte da snimate bez odobrenja. Znači, to je vojska, policija, sud i tako dalje, vojni objekti. To je ono što sam teo da vam kažem. E sad, ova godina je značajna godina zato što u ovoj godini se uvode neki novi propisi u celoj Evropskoj uniji oko dronova, pa samim tim i neke C oznake koje neki stariji modeli dronova nemaju. One se tiču letenja noću i tako dalje. Imate pravo da letite i noću uz odobrenje, naravno, ako tražite odobrenje od direktorata civilnog vazduhoplovstva za neki prelet ili nešto, imate to pravo da tražite. U većini slučajeva, ako to baš nije gusto naseljeno mesto, će vam odobriti. Ako jeste, onda će vam staviti neke napomene da pazite kako letite u blizini ljudi i da ne možete bliže od 5 metara da im priđete.
to je sa odobrenjem, a bez odobrenja ne možete bliže od 30 metara. Tako da, vodite računa oko toga, naučite testove, položite i ukratko, nemojte da se igrate, jer bez obzira što je ova marka DJI dronova, ovo ovdje što vam piše DJI, to su DJI, to su trenutno najkvalitetniji, najbolji dronovi, imaju najbolje specifikacije na našem tržištu, i ne samo na našem, nego svuda. Nemojte da se igrate i da se zaluđujete sa tim da je dron, na primjer, nepogrešiv. Da se opterećujete time i da vi utuvite sebi u glavu da taj dron, kada ga ja dignem na 10 metara i duva vetar i sve, on je uvek tu i ne mrda. Nemoj da budete toliko sigurni, svašta može da se desi. To vam pričam iz prostog razloga, zato što čuo sam od jednog prijatelja koji se bavi servisiranjem dronova, on je i zastupnik dronova, i evo, pozdrav za Vladu iz Bele Crkve. Pazite, vi možete, na primjer, da letite vašim dronom 1000 puta i da 1000 puta nemate apsolutno nikakav problem. I može da se desi 1001. put glupost da, na primjer, letite negde, naleti neka ptica na vaš dron, dron padne i polomi šofer šajbnu na Mercedesu koji košta boga oca. Znači, lupam, napravi 500 eura štete. E sad, zašto vam ovo kažem? Zato što je cena polise 75 eura i to vam je stvarno mnogo mala stavka u odnosu na ono što vam to donosi. Znači, to je toliko, 75 evra ne znači puno i možda, i daj Bože da vam nikad to ne ustreba. Ali ako vam ustreba, ja sam sad naveo primjer, padne na šofer šajbu. A šta mislite, žena vozi dete u kolicima i ono padne na dete u kolicima? Znači, povredi, ali ta polisa pokriva, znači, sve. Tako da, vodite računa, dron nije igračka koja, eto tako, sad ću da se malo igram sa njim, pa kad nekom padne na glavu ili povredi, onda znaš, nije moj. To tako ne možete da se ponašate. Znači, uzmite polisu, jer prvo, ni dronovi više nisu jeftini, znači, mogu da se poprave kada padnu. Postoje dronovi od par hiljada eura i oni kad padnu, znači, imaće neku štetu, moći da se poprave, ali vi ako se okrenete i odete, znači, mnogo je to nezgodno, znači, da vas sad neko preko policije ganja, juri. Znači, imajte uvek zalepljene stikere na vašem, kako se zove, dronu, vaš broj telefona, nalepnicu registracionu i sve što vam je potrebno da bude na dronu, vi imajte to na dronu. Ne znači da ćete vi uvek da napravite štetu. Može da se desi iz nekog razloga da dron iz nekog razloga padne nekome na krov i nekoga pronađe, ili padne nekome u dvorište i neko pronađe taj dron, i ako želi da vam vrati, on ima broj telefona, pozvaće vas pa će vam vratiti. Znači, nije samo, znači, obeležavanje ono strašno, da sad vi obeležite dron pa padne nekom, pa neko će da vas nađe. Pa i treba da vas nađe, i vi sami treba da dođete i da kažete, izvinite, ja sam to uradio, pa šta sad, platim kaznu, osiguran sam, pa ćemo da pokrenemo to preko polise. Ali vodite računa. Znači, sve je dobro dok dron leti metar dva. I kad padne, nema ni on štetu, nema ni, to je mala visina za njega. Ali kada on leti, vi možete, na primjer, da letite do 100 metara. Znači, kada on leti na 100 metara i odjednom udari ga ptica gore i napravi mu ugao, ja sad ne znam,
govorili su mi te podatke, ja nisam sve idealno zapamtio. Mislim, 30 stepeni ako se dron iskrivi, on prestaje sa radom. Znači, ne ispravlja se. Gasi se. I on pada. Gdje će padne? Može padne na livadu, može padne nekom na krov, može padne nekom da razbije auto. Sa 100 metara on ima, ne znam, nisam, ovaj moj ima 430 grama. Sad, 430 grama puta 9,81 metara u sekundi, koliko je gravitacija i brzina leta, pa sad vi računajte kad on dođe dole sa 100 metara, kolika je to sila koja udara. Nije mala, znači sigurno će pući šoferka sa te visine kad padne, a šoferke nije to, ne vozi se više Jugo i Stojadin, pa imamo to da kupimo gde hoćeš i košta džabalesu. Sad se voze malo skuplji auti, znači sve to skupo, tako da vaša polisa je u stvari užasno jeftina, kad pogledate 75 evra je apsolutno nikakva lova za tako nešto da vam osiguranje plati za štetu trećim licima. Znači, po meni, moj savjet vam je da uradite polisu. Kada, znači, položite, obavezno registrujte dron, uradite polisu, nemoj da ga vozite neregistrovanog iz mnogo, mnogo, mnogo razloga. Druga stvar, kad je dron registrovan. Sad dolazimo do onoga, do sad smo pričali o onome što je dobro za treća lica kada taj dron napravi štetu trećim licima. Kako ta treća lica da se naplate i naplatit će se preko vaše polise. E sad, pričamo o onome što je dobro za vas kao pilote kada vam je dron registrovan. Znači, kada je dron uveden u sistem evidencije i registrovan, i ima nalepnice, i ima osiguranje, i sve to, on kad padne negde, on je vaše vlasništvo i dalje. Taj dron više ne može biti nigde registrovan i taj dron je već upisan u registar vazduhoplova. I sad, ako vi prijavite potragu za tim dronom, to znači da vi kao vlasnik očekujete da će nekad neko da se javi da vam ga vrati. E sad, taj neko ko uzme taj vaš dron, poskida nalepnice i zadrži ga, može da ima ozbiljne probleme. Znači, može da ima žestoke probleme jer on nije vlasnik te letilice. I ne daj Bože da napravi sa tom letilicom nekom problem, onda će tek pogotovo da ima probleme. Znači, zato vam kažem, nije samo registracija da štiti treća lica kada uplatite polisu, već sama registracija štiti i operatera drona da oko dokazivanja vlasništva i svega ostalog. Znači, ja ne znam, nisam ušao u tu priču da li postoji polisa usled gubljenja drona ili totalne štete, verovatno da postoji, ne znam, nisam ulazio u tu priču, ušao sam u priču samo da im kolika je registracija i ona je ovolika, 2990 dinara košta administrativna taksa koja se plaća direktoratu civilnog vazduhoplovstva i imate tih 75 eura polisu osiguranja. Što po meni nije neka velika cifra da ne biste uradili, a samim tim ste zaštitili sebe prvo od svojih grešaka, a drugo od elementarnih nepogoda, vetrova, ptica, svega i svačega, usred remećenja frekvencije, usred ne znam ti nija čega. Da se razumemo, ovi dronovi su stvarno pouzdani. Ova marka DJI, stvarno pouzdani dronovi. Ali to ne znači da on neće nikad da izgubi kontrolu i da počne nekontrolisano da se kreće. Znači, meni se desilo da je dron počeo da bega, jer sam ga digao prerano i on nije povatao sve satelite koje treba da vata. I ja nisam obraćao pažnju, digam glavu, njega nema, pogledam, on je skroz tamo negde otišao sa strane i ja brzo na komandu i vratim ga nazad. Ali da je tu bila neka zgrada, on bi propelerima udario u tu zgradu, izlomio bi propelere i pao bi nekom u dvorište ili
nebitno. Može bi napravio nekome štetu. Znači, e, a kad imaš polisu, onda si s jedne strane miran. I sa druge strane si miran da ta letilica jeste tvoja, ne može biti ponovo registrovana i ne može biti ponovo uvedena u evidenciju, jer je već uvedena u evidenciju i kad radite neku potragu za izgubljenim tom letilicom, vi ovaj imate i serijski broj i sve to je vaše. Znači. E sad, ako nemate račun za registraciju letilice, nemate carinu, nemate gomilu nekih stvari, e, onda ide procedura ovako. Potrebne su vam dve izjave. Jedna je izjava o održavanju letilice, da to radite propisno, da to sami radite i da radite u skladu sa uputstvom proizvođača. To vam je jedna izjava. Druga izjava vam je izjava o vlasništvu, gdje vi iskazujete na toj izjavi da pod punom materijalnom i krivičnom odgovornošću tvrdite da je letilica pa pod serijskim brojem tim i tim zaista vaša. Za direktora civilnog vazduhoplovstva će vam trebati još neke fotografije te letilice i fotografija samog serijskog broja. Ona se nalazi dole ispod kad skinete bateriju. To je to. Što se tiče upravljanja sa samom letilicom, ja koliko sam video, ove letilice DJI mogu da se lete, kako da kažem, mogu da se upravljaju preko njihovih ovih kontrolera, a mogu da se upravljaju i preko aplikacije pojedini modeli, tako da na samoj aplikaciji vi kad uključite vama na ekranu kako se zove same aplikacije, izađu ona dva džojstika. Mogu da vam pokažem letilicu kako izgleda i to sve, tako da nije neki problem to da odradimo. Ovo je jedan kontroler. Znači, u pitanju je kontroler DJI. Znači, možete ovako dobično da ga stavite. Ovde dole otvarate ove komande. Znači, otvorite ove komande. Ovde vam se nalaze, evo vidite ovde. Ovde vam se nalaze palice koje se ušrafe ovde. Evo vidite kako to izgleda dobro. Evo još jedna palica. Ovde stavite telefon. Ovde. Svi DJI proizvodi se pale tako što jednom pritisnete, jednom zadržite. I on sad vama pokazuje ovde kolika je baterija u kontroleru. Pijuće zato što nije dron uključen i nisu se uparili. Isto ga gasite, jednom pipnete i jednom zadržite. Znači, to je sva mudrost. Da biste povezali telefon sa kontrolerom, treba će vam neki kablovi, jel? Pa se ti kablovi uključuju ovde, pa se uključuju ovde, ovde se uguraju. E, to izgleda ovako. Onda telefon, vodite računa, ne može da ide u ovoj gumenoj fotroli, mora da se skine. Telefon se prvo ubode u to i onda se, znači, mora da se skine ova gumena fotrola, ne može drugačije, jednostavno, ne može. E. Kada se skine gumena fotrola, onda se ovaj deo džekić uključi u telefon, uvuče se ovde, e. I dobili smo nešto. Evo ga. Znači ja da ga otključam. Samo jedan sekund. E, i sad ću i da upalim ovo, da možete da vidite. On bi trebao sam da uključi aplikaciju. On kao prvo prijavi punjenje, ali međutim, on uključi verovatno i, evo je aplikacija. Znači, on uključi, ovo je DJ Go 4. DJI Go 4. E sad, to vam je aplikacija, pošto nije
povezan, kako se zove, ovaj, ne znam koliko možete dobro da vidite, nadam se da možete, ovaj, treba da se uključi dron da bi se oni povezali. E, sad, dron se nalazi u jednoj ovako maloj slatkoj kutici, kao neki hard case, je li ovo tvrdo. Naravno, tu dobijete i još jednu bateriju, punjač, propelere, tako dalje i tako dalje. E, ajmo da otvorimo. Znači, tu se nalazi dron. Vidite koliki je on u odnosu na telefon. Evo ga telefon i koliki je dron. Vrlo mali, ali ovaj dron pripada kategoriji 1 i ovaj dron ima 249 grama. E. Kako ćete ovaj dron da otvorite? Jednostavno, ovaj dron može da se otvori bilo kojim redom, možete ovako. Pa ćemo onda ovaj da dignemo gore. Evo ga. Dobili smo dva. Pa ćemo opet i ovaj da dignemo gore, a ovaj će da izvučemo. E. I dobili smo jedan dron u stanju. E sad kad to uradite, obavezno, ali obavezno pre uključivanja baterije na dronu, skinite gimbal. Zaštitu za gimbal. Izvinjavam se. Zašto? Zato što sada, kada ga ja budem, isto se, ovde dole je baterija, isto se pali na jednom pipneš, jednom zadržiš. Evo. E, zašto? Zato što on proverava gimbal. E, ove stopice mu isto izvucite, to je ujedno i antena. I vi ste sada naoružali, kako se kaže, niste naoružali, nego ste ga stavili u stanje da može da se upari sa ovim ovde, kako se zove, kontrolerom. Ono o čemu sam ja vama pričao, to su ove nalepnice koje možete da vidite ovde. Ja mislim da ih vidite. E, imate ih sa druge strane. To su nalepnice gde piše vaš broj telefona, da možete da, koliko vam dron negde odleti, da možete da ga nađete, odnosno onaj ko nađe vaš dron, da može da vam ih vrati. Da vam vrati vaš dron. E sad, ajmo da vidimo šta mi vidimo na našem kontroleru. I ovde piše Go Fly. I ovde imamo, ovde mi vidimo ono što vidi dron. Je li tako? Znači, evo šta vidim. On sad gleda u mene, jel? Gleda u mene. I vi mene možete da vidite tu. Znači, neću puno da vas smaram oko drona. Neću puno da vam pričam oko drona. Pokazao sam vam neke osnovne stvari kako da ga uključite i šta vam je bitno. Ono što vam je najbitnije, to nije dron svakako, ono što vam je bitno, to vam je da vi prvo završite polaganje za taj dron, da ga registrujete i da možete da ga vozite, odnosno da letite sa njim gde vam se sviđa, odnosno gde dobijete dozvolu. Po meni je to jedino rešenje koje bi ja vama savjetovao, jer ovih 430 grama možda deluje ovako na izgled da nije strašno, da nije ovo, da nije ono. Ali verujte mi, sa 100 metara kada to tresne nekome na glavu, znači može da bude ozbiljan problem. Znači, nije zezanje, verujte mi, znači možete da imate problem i nekoga da povredite. Jebeš dron, nebitno je, samo nemoj da se neko povredi sa njim. Tako da, to je to.
Znači, danas smo pričali o tome kako možete da letite, gde možete da letite, šta vas očekuje kada letite, i moj savjet, položite za dron, ukucajte na Google direktorat civilnog vazduhoplovstva, imate pitanja, možete da ih skinete, da ih naučite, da prijavite za 1040 dinara ispit, da položite to, isti dan dobijate potvrdu i registrujte vaš dron i vi ste legalni, možete da letite. Znači, kada tražite odobrenje za let, možete da letite kada ga dobijete bilo gde, odnosno tamo gde ste tražili. Toliko od mene. Ćao!